I dobar dan, veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedan sponzorisani video. Pitaju me drugari, neki ljudi na Instagramu pišu, kažu, brate, jel ima neke love od tih sponzorisanih videa? Rekao, nema love, ne plaća se to ništa, ali ove proizvode koje reklamiram, imam pravo da zadržim za sebe, tako da i to nije loše. Rekao, brate, jel ima neko pošalje neke gume nove da testiramo? To je nešto što bi mi trebalo. Ovoga puta na testu i na recenziji imamo još jedan navigacioni uređaj. Treći po redu. Brate, sada radim stoliko navigacije. Zato zapratite kanal, zapratite me i na Instagramu. Najverovatnije ću jednu od ovih navigacija da poklonim nekome baš od vas. Napravit ćemo onaj, kako se to kaže, giveaway. Samo da osmislim kako i šta. Zapratite me na Instagramu, tamo ću to da objavim. Tako da će neko od vas dobiti baš ovaj navigacioni uređaj. Evo, ovako mi je paket stigao, sve je to upakovano lepo. Ovoga puta u pitanju je navigacioni uređaj kompanije FBINS ili FIBINS, kako se već izgovara. I sada, hajde da otvorimo da vidimo šta se sve to krije u ovoj kutiji. Evo, ovako je stigao paket. A unutra kutija od navigacionog uređaja. Motorcycle Intelligent Car Machine. Klasična navigacija, voice monitoring. Ima i senzor za pritiske u gumama, vidiš, to nisam ni znao. Navigacija, six glass lens, Sony F chip, real time position, mobilni internet i to može da vati. Kutija je lepo, pristojno, sve to upakovano lepo, ajde vidimo šta ima unutra. Kada otvorimo, aha, prvo dolazimo do tog uređaja, koji je u kesici. Da vidimo kako to izgleda. Opa, 6,3 inča. Sviđa mi se, znači ovako ima 6,3 inča, malo je duži nego obično. Obično budu kraći, ovaj je dosta duži. Dobro, ova kugla za kačenje, čak dva kabla, ne znam zašto su dva kabla, sad ćemo da vidimo. Dobro, tu je ovaj kabel za struju, to mi je jasno, to se povezuje sa ovim. I ovo ide na akumulator. Aha, ima i daljinski, znači, stvari nije da, kao daljinski. On verovatno ide tu. I ovo se zakači negde na korman i imaš dugmiće, prečice neke daljinski, kao daljinac. Ovo za montiranje, naravno sa alatom, to je već standardno. Ovde još jedna kugla, isto držač neki, gumice. Evo su ove kapice za senzor pritiska u gumama, znači i to smo dobili. I par vezica da vežemo ove kablove. Super, sve je tu. E sad, jedino što mi fali je još onaj USB kabel za povezivanje na struju, da mogu direktno tamo na upaljač da ga prikačim. To nedostaje, to nema u ovoj kutiji. Znači, jedini kabel za napajanje je ovaj koji se kači direktno na akumulator. Dobro, crvena na plus, crna na minus, a ova žuta je ono kad se da kontakt da tad dobije struju. Pa, ajde da probamo da prikačimo navigacioni uređaj pomoći ovih nosača i da ga povežemo na struju pa da vidimo kako to radi. Znači, ovo je univerzalni uređaj, može na svaki motocikl i kačenje je univerzalno, nije samo za BMW-a kao što ima ovo kačenje, nego može bukvalno na svaki motocikl, na neku šipkicu da imate. Ja ću za probu da ga zakačim ovde na korman. Znači, prvo ćemo da stavimo ovu jabučicu ovde, ovu kuglu, tu negde ćemo da je zaglavimo. Evo ovako otprilike i sad ću to da stegnem. Zgodna je stvar što uvek u ovim pakovanjima ovih navigacija uvek daju i sav potreban alat, sve ove male imbus ključeve i šrafove, što je simpatično. Evo, to sam stego, što bi rekli, neće ovo niđe. Evo ima i čak ove deblje gumice sa ovom malom rupicom da možete zakačiti na neke tanje šipke, kao što je, ne znam, možda na retrovizor ili ovde na ovu šipku. Tako da, može ovo se zakačiti na svaki motocikl. Evo, sad ova štipeljka ide ovde na ovu kuglu i na ovu kuglu i onda se to zakači, tako će stoji navigacija. Ajde sad, pošto ne mogu da jednom rukom držim kameru i da snimam, ja ću sad to da zakačim pa ću da vam pokažem kako izgleda. Evo ga, prikačili smo i ovaj nosač sa jabučicom, ova kao štipaljka koja uštine dve jabučice i sad bi to ovako trebalo da stoji. Nađemo neki bolji položaj. Evo ovako, sad samo ne znam, danas li kabel idu vamo, ne znam da li ovaj uređaj treba stoji ovako ili ovako. Ne znam, nisam dobio uputstvo, to dok ga ne prikačim na struju neću znati. Mislim da treba ovako. Ajde, probat ćemo tako. Sad samo pozadi, ovde još treba da ga stegnem. Sad ćemo i to. E tako, sada je sve to stegnuto, fiksirano.
lepo stoji. Evo kako izgleda od pozadi. Da probamo lagano da ga prikačimo i na struju. Da vidimo, sada dođemo do akumulatora. Evo, akumulator nam se nalazi ovde. Ovde sam odštrafio ovaj jedan šraf i sad ćemo da skinemo ovu plastiku. Tu se nalazi akumulator. Minus je ovde, plus je tamo s druge strane, ali mislim da i ovde može se koristiti kao plus. Sad ćemo to proveriti. Evo da probamo, da imamo ovde minus na minus. Plus, tako je, dobijamo struju ovde, znači i ovaj deo možemo da koristimo kao plus. Sad ćemo tu da probamo da prikačimo ove žice za napajanje navigacije. Evo, mislim da je jasno, znači minus sam tu odštrafio ovo i stavio minus, plus sam stavio ovde i crvenu i žutu zajedno, pošto je ovo sad samo za probu, neću zadržavati ovo montiranje. Znači za probu da dobije struju odmah, stavio sam i crvenu i žutu zajedno. Inače, žuta treba na neki prekidač, ono kad se da kontakt, da tad dođe struja. Evo, to, tako je pravilno povezivanje. Ali ja sam sad za probu povezao ovako. I sad bi trebalo, kada spojimo ova dva, navigacija da se upali. Ajde i to da probamo. Evo, da vidimo punjenje, da stegnemo. I... evo ga, startuje se. Opa, sada vidimo šta sve tu ima. Ajde da povežemo i ovaj daljinski. Evo, ovaj kablić ide sa ovim. Samo se ušteka. I sad bi to, evo ga, daljinski već svetli. Trebalo bi da radi, idemo levo desno. Evo ga, reaguje. Settings, ok. Aha. E, dalje ne reaguje, dalje radi na dugme. Na touch, auto, light, dark, ima i dark mod, stavit ćemo na auto, jezici, vreme, brightness, bluetooth, sistem, ajde ga povežemo sa bluetoothom, bluetooth name, blink, uključi bluetooth, evo ga, blink, poveži, povezano, za pozive, čim se povezalo, sad bi trebalo da uđemo u Android auto, ha, nešto neće, evo ga, proradio je. O, boga mi, vidi koliko je velika, veliki ekran, a? Lepo se vidi. Znači, klasični Android Auto, mape, vidiš, može da se ekran podeli na pola. Ovde vratno imamo Spotify, a viš sad zamene mesta. Muzika može da se sluša, dobro sad nije povezana na zvučnik, ali ne znam što se ne čuje na telefonu. Izlaz medija. Aha, evo, sad je povezano na Bluetooth, kad pusti muziku, čuje se na telefonu. Da je povezan na komunikaciju, čulo bi se vjerojatno na slušalicama u kacigi. Dobro, to smo završili. Aha, ovako menjaš, da li ćeš pola ekrana navigacije, pola muzika ili obrnuto. Ovde uveličavaš. Dobro, sve mi je to jasno. Klasična navigacija preko Google mapa. Evo i sve poruke koje mi stižu na telefon, ovde mogu da se čitaju. Dobro, to mi je jasno. Izađi. Htio sam da imam ovo za pozivanje. Aha, evo ga. Kako da povežem ove senzore za pritiske guma, da mi tu piše. Start. Front wheel, confirm. Ne znam, ajde zakačimo ove kapice za pritisak gumama pa da vidimo šta se dešava. Evo kapice, potpuno su iste, identične, gledam sada, sigurno nema koja je prednja, koja je zadnja. Ne vidim nigde da piše, ajde probat ćemo to da zašrafimo, prvo skinemo ovu. Klasika isto ide, znači prvo ide ovaj osigurač koji se stavi, pa se onda posle odvrne protiv krađe ovo kao. Ali ajde, neću ja sad to montirati pošto neću da zadržavamo ovo, samo da je stavimo ovaj. Evo. Opa, ispušta vazduh, moramo brzo. To sam stegao tu, da vidimo da li gore nešto pokazuje. Nešto piše, binding, binding. I evo ga, povezalo se, pokazuje pritisak u gumama, samo da vidim da izađemo odavde. I temperaturu guma, 2,3 bara, 22 stepena. Ajde vidimo sada i zadnji, znači kako se povezuje, znači mora stisneš start, zadnji točak i confirm. I sad dok piše ovo binding, sada, u tom trenutku tek treba da zavrćeš ventil. I kada ga zavrneš do kraja, trebalo bi malo da se sačeka, sada piše binding, to bi značilo nešto kao povezivanje i posle nekoliko sekundi bi to trebalo da se poveže. I evo ga, povezao se i zadnji. 2.7, temperatura 24, 3V, šta je sad ovo high voltage alarm? To je verovatno alarm za maksimalni pritisak u gumama i minimalni pritisak u gumama. Sad ćemo to da ispravimo. Maksimalni neka bude 3.1, tada da pali alarm, ne treba mi jače od 3.1. A minimalni da ide do 2. Kad padne ispod 2, tada da se pali alarm.
Idemo da izađemo. Evo ga, front wheel 2.3 bara, 22 stepena, rear wheel 2.7 bara, 24 stepena. Uđemo u navigaciju. Opet mi stiže, eto, koja poruka, koja mi je stigla poruka od ta telefon, mogu da je pročitam ovde na navigaciji. U ceo ekran, klasika, pretražite. Kuća, evo šta sam kucao, ajde, ono klasika moja, kota, 3/5. Kreni. I eto, sada nas vodi u restoran kotu 3/5. Podešavanja neka, ovde ulazim u Spotify. Uglavnom zbog ekrana koji je malo duži, 6.3 inča, uvek je ekran na pola ovako, što nije tako loše. Uvek imate navigaciju. Kad kliknem ovde, oni zamene mesta, ovde je uveličan. Jedna poruka. Ima koliko poruka koliko hoćeš. Super, eto. Sad bi trebalo još da napravimo neku probnu vožnju. Ali mene to nešto mrzi. Aj vidjet ću da kako spakujemo ove žice, pa ba makar tu po ulici moji da se malo provozamo, da vidimo kako to radi. Evo, samo ću stavim kacigu na glavu, idemo ovako u trenerci, tu ću samo po ulici. Prvo da upalimo komunikaciju. Komunikaciju da povežem sa telefonom. Povezano. Ajde vidimo sad kad pustim muziku ovde. Da li se čuje? Čuje se sve iz kacige. To je prava stvar. Stavit ću telefon u kofer pozadi. Idem napravim čisto krug ovde po ulici. Da vidimo kako ovo radi. I evo nas, sjeli smo na motor, ovako sam u trenerci, samo stavio kacigu, ove kablove sam ovako privremeno samo tu ubacio, vezao, ništa nisam sklapao, ko bude koristio navigaciju, on će vezicama da ih razvuče kako treba i držat će ih negde gde njemu odgovara. Ovo je čisto za probu, da vidimo kako to sve radi. Idem napravim jedan krug tu po ulici. Ajde da probamo da pustimo muziku sa Spotify-a. Muzika ide i ja je čujem u slušalicama u kacigi. Da povećamo navigaciju. Lepo se vidi, boga mi, sviđa mi se što je ekran nešto veći nego obično. Znači još 6.3 inča i dosta se vidi na ovoj navigaciji. Preglednost je dobra, jako je sunce, jako još uvek. I kao da bije pravo u ekran, ja lepo sve vidim. Bez ikakvih problema. Čekaj da vidimo ovaj daljinski kako radi, šta se dešava kad stisnemo ovde, aha, izašao sam. Ajde da odem na ovaj pritisak guma, sad stavim OK. Šta kaže, prednja 2.3, zadnja 2.7. Ispali mi ovi kablovi kako sam dao gas. Ajde vidjet ćemo, posle ćemo da ispratimo da li će se promeniti temperatura guma. Čekaj da zastanem sekund da namestim ove kablove. Ma samo sam ih zavukao ovde ispod ove torbice. Lepo, lepo, lepo navigacija radi, lepo se vidi. Baš je dobra preglednost. I po ko zna koji put ponavljam, sviđa mi se veličina ekrana. Što je malo veći nego inače. Mogu da prepolovim i ovde da gledam koje pesme puštam. Tako da i ovako kada je prepolovljen ekran uopšte nije mali. Ali ovaj daljinski nešto ne vidim da ima neku posebnu funkciju, mogu evo ovako da šetam po menijima, pa možda da evo stisnem ovde da izađem da vidim pritisak u gumama. Čak nije ni loše ovako na kormanu imati navigaciju, lepo lako se dohvati, kad je tamo onda mora da se ispruži skroz. A ovde na kormanu prosto je na dohvat ruke, evo, prosto palce možeš da promeniš šta ti treba. U Spotify da uđeš u navigaciju, telefon, telefonski poziv. Evo me, vratio sam se u dvorište, znači muzika se čuje lepo u mojim slušalicama. Nego sviđa mi se ovo što, ali to na svakom uređaju, tako ne znam, na primjer evo. Zadaš adresu na telefonu, evo lupio sam neki hotel, evo, nemam pojma, Zornića kuća. I kažeš kreni, putanja i kreni, pogled, odmah dodaje to isto na navigaciji. Znači nekad je dovoljno na telefonu zadati adresu, zaključaš telefon, staviš ga u džep i ono je već to sve prebačeno na navigacijni uređaj i samo voziš. To mi se sviđa. Znači ne moraš da uvek da kuckaš ovde. E sad šta sam provalio, ovo glasovno navođenje, to mi nešto ne radi, ne reaguje. Šta koju god sam adresu zadao, to ovde ne reaguje, ne znam zašto.
ali zato je zamena za to telefon, zadaš adresu i samo kreneš. To je to, znači nije loš uređaj ovaj. Idemo sada, siđemo s motora da ovo raspakujemo i da damo završnu misao. I eto, videli ste kako izgleda još jedan navigacioni uređaj, kako se montira, kako se koristi. Sve to otprilike radi na istom principu, koristite Google mape, što je po meni super stvar. Te Google mape su uvek ažurirane, ne morate da ažurirate mape kao kad biste imali neku Garmin navigaciju ili TomTom, na primjer. Cena konkretno ovog uređaja je otprilike 200-230 dolara ili eura, već i ne znam, sve mi se pomešalo. Kad sam počeo malo da istražujem, video sam znači, da ima mali milion proizvođača ovih kineskih navigacija. Ali sve rade, za divno čudo, sve su pristojne, sve mogu lepo da se koriste. U opisu ovog videa ostavit ću vam link gde možete da poručite konkretno baš ovu navigaciju, znači proizvođač Fibins. I eto, lagano, završavam ovaj video, a vi zapratite kanal, zapratite me i na Instagramu, znači isto se zovem kao i na YouTubeu. Rekli smo, imam želju da nekome, baš od vas, poklonim ovaj navigacioni uređaj. Voleo bih da to bude neko ko baš ima motor, ko će da ga koristi taj uređaj, da ga montira odmah. Samo moram da osmislim kako ćemo to da uradimo. Ne znam, vi ako imate neki predlog, dajte mi. Ne znam, možda organizujem neku zajedničku vožnju, pa kažem, eto, bit ću tu i tu, pa ko god dođe, stavit ćemo ceduljice u kacigu, pa ćemo da izvučemo jedno ime i taj će da bude, na primjer, sretni dobitnik. Nemam pojma, lupam. Ali eto, ako imate neku ideju kako da izvučemo srećnog dobitnika ove navigacije, vi pišite u komentarima. I to je sve za danas, do sljedećeg viđenja, želim vam puno mirnih kilometara, pa se možda i vidimo negdje na putu. Ćao!